久了。Večeras zaista imam posebnog gosta, iako je ovo treći put da ćemo razgovarati o ovoj emisiji, ali prosto on ne prestaje da mi daje povoda da ga zovem. Sa nama večeras selektor košarkaške reprezentacije Srbije, vicešampion sveta trenutno, Svetislav Karipešić. Selektore, dobroveče, dobrodošli u moj skromni šov. Ovako sad da vam čestim zvanično tu medalju. Srebro svetskog prvenstva, sad ja znam, vi ste uzimali mnogo zlata, ali medalja je medalja, mislim. Ne veze što je srebrna, mi smo se svi obradovali. Je li ima veze? Pa ne, što se mene tiče, nema. Vi donesite neku medalju koju... Pa kažeš, nema veze. Pa ja mislim da nema, ne znam. Ima vama, verovatno, koji ste ginuli tamo za zlato, ali... Ima veze. Jednako ste nas obradovali, to sam htio da vam. Hvala. To smo već osetili. To je bio plan. Ono što je meni bilo fascinantno, kao i uvek, gledao sam neke dokumentarce o vama. Naravno, živim i gledam košarku sve vreme dok vi trenirate te ljude. Nekako je vaša priča uvek slična. Uvek, bez obzira na vaše rezultate, na vaše iskustvo, na vaše nesporno znanje, neko uvek ima nešto da vam soli pre takmičenja. I onda vi odete, uzmete medalju i vratite se s tim vašim osmehom. A svi ovi ćute, ne znam, nisam nešto primetio, su tako pametni posle takmičenja kao što su pre. Kako ste videli ovu medalju? Čini mi se da su vas nekako čikali, ajde, ako smijem tako da kažem, pred odlazak više nego obično. I došla je posle onog evropskog prvenstva. U Srbiji svi vole košarku. To je prvo. Ajde, kako da to definišemo? U venama teče košarka. Apsolutno, ja mislim da je to naš nacionalni sport, ne futbol, nego košarka. Tako da, naravno, ako je to tako, onda svaki uzima za pravo da kaže svoj stav. Malo i znaju. Ne, ja ponekada i nešto naučiš od tih kritika. Puno je tih self-promotion ljudi koji... Umjesto da promovišu košarku, oni sebe promovišu, a vi im date te priliku. Ja baš i ne toliko, ali znam. Ne ti, nego vi. Novinari, naravno. Više, nikad više medija, a nikad manje pravih novinara. Da. A moram da kažem i ovih koji promovišu košarku, da se i oni ne ističu. Ne samo sada, nego inače. Ali, ja lično... Te kritike, ok, kritike su sastavni deo našeg posla i to se dešava i u Nemačkoj i u Španiji i ako si trener onda moraš da sa tim živiš. Ono što sam ja, pravo da ti kažem, naučio, ja sam imao jedno ogromno iskustvo pre otprilike 20 godina kad sam bio trener Jugoslavije sa reprezentacijom kad smo igrali u Istanbulu, u Evropskoj i posle Svetsko. To je bilo ono baš omalovažavanje. I tada sam ja razumeo... Pre prvenstva. Pre 20 godina sam ja... Ne znam, nego bilo je omalovažavanje prije što otišli tamo. I za vreme, jer smo prvu utakmicu izgubili sa Španijom u zadnjoj sekundi i možete misliti kako to ide. Tako da ja, kako to da definišem, ja... od ljudi ili od osoba od kojih nikada ne bi uzao savjet, te kritike me ne dodiruju. Ali od ljudi koje ja poštujem, cenim i koji isto znaju, ne samo u košarci, nego inače u privatnom životu, onda se ja pozamislim dobro, pa onda možda i nešto promenim i tako dalje. A od ovih od kojih nikada ne bi uzao savjet, oni me ne dodiruju. Ko su ti od kojih biste uzeli savjet? Pa, moji najbliži saradnici, pre svega, ljudi, kao kažem, i ljudi koji poznaju košarku. I ljudi koji žele da košarku dalje promovišu. Ono što mi trebamo ovde u Srbiji je
da malo više promovišemo našu košarku na različite načine, jer košarka nije samo Crvena zvezda i Partizan, ali jeste i mi se svi radujemo i ti i svi košarci, mi se svi radujemo da ovaj Crvena zvezda i Partizan igraju uspešno Evropsku ligu, ali mi koji smo nekako tu bliži, insajderi, mi bi se stvarno radovali da i ostali naši klubovi učestvuju u tim internacionalnim takmičenjima. Kažu, pa čekaj, što taj Pešić toliko priča o tom sistemu takmičenja, mora da ima neki interes. Ja imam neki lični interes. Pa dobro, srpska košarka je vaš lični interes. Ne, apsolutno, apsolutno. Znači, košarka je iznad svih. Znači, iznad mene. I kako na ovaj način vratiti toj košarci još nešto, ne samo kroz treniranje te reprezentacije, nego dok sam još tu, da tako kažem, još dok mogu... Dok vas mozak služi. Dok me još mozak služi, naravno. Stvarno bih želeo da napravimo nešto što je mnogo ranije u toj srpskoj ili jugoslovenskoj košarci napravljeno. A to znači da napravimo bazu za budućnost. Jaku domaću ligu. Jaku domaću ligu. Zašto jaku domaću ligu? Zato što ćemo izgubiti ovo malo igrača koje sada imamo. Iz jednostavnog razloga da ih zadržimo ovde. Da pre 22. godine ne odlaze u bilo koje lige kao što je Poljska, ne podcenjujem. Ne, naravno. Rumunija. Ne bi to da li je Poljska, da li je NBA. Nego da ostaju ovde. Da ostaju ovde, da u tom najboljem, najvažnijem momentu te njihove sportske karijere i košarkaške ostanu ovde, da se ovde razviju, pa dobro, hvala Bogu. Zašto ne, ako, zašto ne bi se otišlo da se malo igra inostranstvo i tako dalje. Ali da li onda, izvinite sad što vas prekidam, ali to bi podrazumevalo onda da faktički Savez ima neki izuzetno dobro organizovani plan i program rada za sve kategorije, od mlađih pa do seniorskih, da pretpostavljam da to imate na umu. Kao što je Barcelona ima u futbolu, ne znam, svoju akademiju i svoj prepoznatljivosti. Košarka je pre svega i u Španiji i, da kažem, u Nemačkoj, košarka je i kod nas uvek bila u klubovima. Znači, pre svega, igrači se identifikuju, odnosno selekcioniraju pre svega u klubovima za pionirske, za kadetske i tako dalje ekipe. I onda oni rastu, razvijaju se, igraju za reprezentaciju. A vi radite s tim trenerima? Da li vi konkretno imate, vi, Željko Obradović, šta ja znam, velika trenerska imena naša, da li imate priliku da sa tim trenerima koji rade sa mlađim kategorijama razmenite neka iskustva, održite neki seminar, da ih malo uputite? Da, postoje, naravno. Postoje, ja sam sada pre možda dva meseca imao, ne, ja pre svetskog prvenstva, imao organizacije trenerske organizacije Srbije. Imali smo jednu coach kliniku, ali uglavnom za coach klinika posvećena samo mladim trenerima. Ali ono što je najvažnije, ne dešava se baš na toj coach klinici, nego se dešava posle coach klinike i pre coach klinike, gde se razmenjuju iskustva na neki drugačiji način, intimniji, slobodniji i tako dalje. Usput, da kažem, ja sam mentor tog čuvenog Fibina FECC za školovanje mladih trenera na čitavom svetu i ja dosta već koliko 20 godina putujem i preko leta, ovog leta je samo sam bio 7 dana zato što mi je bilo svetsko prvenstvo, ali naravno, ja bih mnogo više voleo kada bi ja to svoje vreme mogu da posvetim trenerima. Da li oni to žele? Da, oni to žele. Treneri žele da uče, treneri žele da se razvijaju, ali mi ih ne podržavamo. Ne podržavamo ih iz razloga što uvek stoji iznad svih, pa čak i u tim omladinskim selekcijama, rezultat, nije važno i tako dalje. Tako da su to na neki način, kao kažem, ograničavajući faktori u smislu. Da li imamo trenera? Da. Mislim da mi imamo izuzetno izvanredne mlade trenere, što i pokazuju.
Da imamo, sad, šta se dešava? Dakle, imamo u NBA Kokoškova, Rajkovića, Milojevića. Da, i ovi ovde, naravno. Alimpić je strašno napredovao ovde. Tako ali šta se dešava? Dešava se da, agenti koji su sastavni deo procesa razvoja igrača prave career planning za igrača, ne prave plan karijere za trenere. To je nešto što jednostavno hvali i malo veća posvećenost, kad su u pitanju pravljenje karijera tih mladih trenera, ne samo kad je u pitanju obuka, kad je u pitanju vaspitanje ili kada je obrazovanje, već i sve ostalo, da se za njih pravi plan karijere, gde, kako, gde, koji tim, šta ti sada trebaš da treniraš, koga treba da treniraš i tako dalje i tako dalje. Dobro, to bi bio neki, da kažem, ajde, vrhunski konsultant. Da se ovaj sad razgovor ne... Nećemo da preterujemo. Mene je zanimalo ovaj, ali ovaj, da se vratimo na svetsko prvenstvo. Kad sam razmišljao o čemu bi mogao da razgovaram sa vama, mogu bi da vam postavim milion pitanja. Ali trudit ću se da ne postavim milion pitanja, nego da to nekako... Hajde da krenemo od finalne utakmice. Nekako ne možemo da ne primetimo da ste vi na neki način roditelj ove moderne nemačke košarke, trasirali ste put, osvojili ste prvu medalju za njih, radili ste dugo upravo, tamo. Upravo... Vi ste igrali sami sa sobom. Ovo želim samo da nastavim prethodno, pa da se vratim na Nemce. O Špancima ne bih želao previše. No. Rezultati i ukupan razvoj u tih zadnjih 20-30 godina u Španiji govori za sebe. Ali Nemci nekako... Španci su uvijek igrali košarku. Oni su uvijek igrali košarku, naravno. Vama su se smijali kad ste prihvatili mjesto selektora i rekli došao sam ovdje, doću s Nemačkom, budem prvak Evrope. Smijali pa jesu, tamo. To je bilo odavno. Pa da. Ali da ne pričam previše o sebi. Ja bih želeo da kažem, svi ovi momci koji su bili učesnici finala ili koji su odigrali i prošle godine Evropsko, oni su prošli iz jednog sistema. I kakvog sistema? Pa sistema gde praktično svi klubovi prve savezne lige, da tako kažem, profesionalne prve savezne lige, BBL, i druge lige, to je znači nekih 18-36, svi oni, znači, svi ti klubovi su obavezni da imaju tri profesionalna trenera za rad sa mladima. Šta znači profesionalna trenera? To je full-time job. Znači, socijalno osiguranje, zdravstveno osiguranje, plata i tako dalje. 24 sata posvećeno su radu sa mladima. Evo rezultata. No, no. Evo rezultata. Evo rezultata. E, mi ne trebamo baš previše da izmišljamo, nego da vidimo kako to drugi radi, jer sve to što sada rade Nemci, mi smo to već odavno uradili. Da. Ali sad to ne radi. Pa ako ne možemo da nađemo gde nam je sveska, evo kod Nemaca možemo da... Pa... to je naša škola praktično. Oni su je primili, pa sad kad su opet... To je još jedan znak da sistem i kontinuitet na kraju pobeđuje. Jel vam se čini da su finale odigrali bez greške Nemci? Ne znam, ja sa tripom nemam pojma. Pa oni su čitav turnir odigrali fantastično jer su sve utakmice dobili i svetsko prvenstvo, ovo svetsko prvenstvo je bilo, ako sad kažem, najjače, naravno, uvek svi kažu za svoje da je najjače, ali zašto je ovaj svetsko prvenstvo bilo dosta kompetitivno? Pa iz razloga što je, kad je svetsko prvenstvo, olimpijske igre ili evropsko prvenstvo, onda se misli, ciljevi su uvek, naravno, medalje. Ovo svetsko prvenstvo za većinu timova, svega iz Evrope, a i ostalih kontinenta, je bilo svetsko prvenstvo borba za odlazak u Pariz. Zašto? Zato što Evropa daje samo dva i otišla je Nemačka i Srbija. Samo smo se mi kvalifikovali, tako kažem, a toliko je ekipa fantastičnih završilo i nije uspjelo i tako dalje. Tako da je to bilo onako baš što se tiče tog kompetitivno svaka utakmica ono, kažem, krv do kolena. Borba do iznemoglosti, fantastična košarka je bila i kasnije, kako se to... Ne samo mi smo rasli kroz to svetsko. Sve ekipe su igrale... Sve neko. Ali zašto? Zato što je bilo kompetitivno, zato što postoje jedan cilj, a kad imaš cilj, onda ti se povećava i motivacija i tako dalje. I drugo, veoma važan faktor, što je i na drugim prvenstvima
bilo, ali ne u ovoj meri, izvanredna organizacija. Znači, fantastična organizacija. Evo, ja tolike godine sam tu. Znači, od hotela do dvorane, do ljubaznosti. Bilo je dosta publike na tribinama. Bilo je dosta publike. Ali hoću da kažem, taj život tih 14 dana koliko je sve to trajilo je, nama je život bio hotel i ovo, nema izlaska napolje zato što je to apsolutno nemoguće, jer je to 90% vlaga i tu nema izlaska iz hotela. No. I zato je bilo mnogo važno kako će domaćini to da organizuju. I to je bio jedan razlog što je bila fokus i igrača i trenera i tako kaže svi ljudi koji su i medicinskog stafa, i bila fokus samo košarka i ništa više. Mi smo imali tu jednu situaciju sad oko te finalne utakmice, naravno mi smo ovde svi u Srbiji da ovaj nije izgubio loptu ili da je ovaj pogodio ili da ovo mi bi to dobili i nije nemoguće, ja sam preživljavao svaki minut te utakmice kao i svaku ko igra reprezentacija. Ima jedna stvar, kada gledaš našu reprezentaciju, čak i da gube 15 razlike, ti sve vreme iskreno veruješ da to sve može se promeni. Pa dobro, u dva posleda. Ali za naše igrače baš uvek veruješ da će da se vrate. I bilo je dve, tri kontre. Ti veruješ i da će se Zvezda vratiti, zato što navijaš za Zvezdu. Pa uvek. Naravno. Naravno. Pa evo, vratiš se sad proti Bajerna. Boga mi, svašta je bilo. Vratili su se posle 15-16. Pa bilo je, da. Ali za reprezentaciju mi je nekako baš... Ja, te momke uvek verujem. Pošto me namerno ne pitaš, ja sam mislio da si postao malo bolji od zadnjeg. A i ti si ušao u ove kanale, pa samo negativno. A da pitaš, pa umjesto da pitaš, pa čekaj, kako ste vi to dobili Litvaniju i Kanadu, to su bile dve utakmice. Ja se ponosim sa tebe. Ja sam htio da krenem od ovoga pa da idem na to. A ne, ali dobro. Ali reći, evo, ovdje ću vam reći. Te dve utakmice su bile... Sigurno, u 10 najboljih koje reprezentacije ikada. Ti si šef parade, pošto postavljaš pitanje, ja moram da odgovaram. Ne, sada ću da vam kažem nešto oko mog stila. Otkriću vam jednu tajnu. Ja volim da... Prvo negativno, idemo negativno. Volim uvek da navedem gosta da on priča onome što mu je važno. Što mu je... Tako je. Pa dobro. I sad ja kad ovamo, a vi ćete ovo, jer mislite da je to... Ne bi ja... Ja uvek verujem u vašu procenu. Odgovorit ću na finale. Prvo... Mi smo odigrali strašnu utakmicu, to se te kažem. Igraš uvek staro pravilo, igraš onoliko koliko ti protivnik dozvoli. Znači, igrali smo sa fantastičnom ekipom koji ima kontinuitet, koji ima pobede. Oni su se povećavali svoj konfidens kroz utakmice koje su imali. Generacijska ekipa. Znači, oni su svi zajedno igrali. Znaju se, da. I kadensko, znaju se, nema šta. I to su sve njihove prednosti. Koja je naša prednost? Naša prednost je što smo mi rasli stalno i sve dobro i sve to bilo fantastično. Pobedili smo teške utakmice jer smo morali da dobijemo Litvaniju ako želimo da idemo na olimpijadu, a pogotovo Kanadu. Protiv Kanada za mene... Ozbiljnih igrača, ozbiljna ekipa. Ozbiljna. Možda čak i ozbiljnije nego Amerika na ovom prvenstvu. Ne, 100% kao tim mnogo bolji nego Amerika. A i takvi će biti i na olimpijadu Kanada. E sad šta, mi smo igrali bez Nikole Milutinova. Znači, nije skius nikakav sad. Ne, dobro. Ali kad me pitaš, onda mi uvek ovi moji, kako se kaže, ili iz familije, ili ti nikada kao ne tražiš razloge. Reci jedan put ono što je istina. A šta je istina? Istina je da je Bogdanović pred utakmicu imao, da je bio bolest. Znači, to je mnogo važno. Igrao fantastično prvo polovreme, posle više nije mogo. Tako je. Milutinov je dobio udarac, kako se zove, na prethodnu utakmicu sa Kanadom. Dobrić se povredio. Dobrić se povredio u drugom minutu. E, znači, već se malo smanjuje... Pričamo tri izuzetno važne. Već se smanjuju malo, kako kažem... Opcije. Opcije, eto, to je to. Oni igraju fantastično, ali na kraju mi smo opet mogli da dobijemo. Znači, imali smo mi... Ali, šta da radimo? Valjda će se nama vratiti... Hoće se, mora se vratiti. Pa kako ne, mora da se vrati ovo. Pa ja sam teo da pojedem televizor. Jer meni... Ja nisam sad to...
samo čovjek koji nikad nije bio ispod koša možda priča o tome kako je lako dati trojku. Znači, da, da. Lopta je ovakva, obruč je ovakav, on treba za 7 i nešto metara to da ubaci, kogoda je dobar, to nije jednostavno. Ja ne mogu da preželim one dve, tri kontre. Da, pa bilo je. Stice okolnosti neki, ali htio sam da kažem naprotiv da se... Pa moram da ti tim kažem... Tim se držao nevjerovatno i nevjerovatno ste se držali. Bilo je velika, bila je stvarno velika potrošnja. Rekao bih, sa jedne strane, kroz utakmice, naravno kad pobediš, povećava se samopouzdanje, koncentracija, vidiš da ima svoju šansu, ali ogromna je fizička troši se. Troši, naravno, da. Tako da, da ne zaboravimo kako smo otišli sa Jovićem, Stefanom, da. koji je imao te porodične probleme i jedva smo ga uspeli da... I desilo da ga, se sa Borišom, što se desilo? Sa Borišom. To se nikad, ja ne sjećam da se to nekad desilo u nekom velikom takmičenju. Sva sreća da u toj velikoj nesreći je, evo, dobro za ove navijače. Baš sam sad pre nego što sam došao, čuo se sa profesorom, doktorom Gagom Radovanovićem. On je odličan, dobio je 6 kila. Super. Ono koliko je izgubio. Danas je radio test, rezultati su dosta dobri i on je on kaže sad ja već mogu da počnem da treniram. Nek sačeka kad mu lekari kažu da je spreman. Ove dve utakmice o kojima ste pričali. Prvo smo imali ovo s Italijanima, što već ne znam šta je. Ja sam kao klinac navikao da mi dobijamo Italijane, a ovo je sad nešto s Italijanima. Imamo neki gubili smo. Ali smo onda ove dve odigrali, pa malo je reći završeno. Da. Čini mi se, pa, znaš toliko kako, sve vreme... Da ti opet ne odgovorim na pitanje. Znači, ja ne mogu da, s jedne strane, ne mogu da razumem, a sa druge strane, apsolutno razumem kad neko kaže izgubili ste od Italijana. Znaš, ja kažem, pa čekaj, kako izgubili smo od Italijana? Pa, jel vi znate ko su Italije? Pa, jel vi znate da je to košarkaška zemlja? Jel vi to znate da u toj reprezentaciji od 12 igrača 7 igra u italijanskoj ligi, koja je jedna od najvećih liga u Evropi? Da li ste vi uopšte svesni koja je Italija u košarci i tako dalje? I onda vi kažete kako ste izgubili Italiju. Verovatno je taj, verovatno iz tih razloga taj naš... to neko naše samopouzdanje ili ajde da kažemo i drskost, ne da podcenjuješ, nego jednostavno veruješ u svoje mogućnosti, verovatno je to i razlog što smo i u prošlosti, a možda i sada, postizali tako fenomenalne rezultate, ne samo u košarci, ali mi razgovaramo o košarci. Znači, teško je igrati protiv Italije, to je stvarno jedna fantastična ekipa. Protiv nas, naravno, svi igraju. Svi igraju, daju maksimum, da. Svi igraju kao... Svi žele taj skalp. Game of the season. Pa jeste game of the season. Realno. Tako da, eto, to je to. Meni ova igra, ove dve utakmice koje ste rekli, Kanada, Litvanija, da li vi dok ste na klupi očekujete neku osilu? Recimo, sad kako ja razmišljam, sad trener otprilike misli, sad ćemo da padnemo i onda se to ne desi, nego oni idu gore. Da li vi nekad razmišljate odakle ovi momci vade ovo? Da. Ja sam imao prilike u životu i to smatram velikom privilegijom da sedim pored Dude Ivkovića na nekoj utakmici i da gledam kako on to... Revijalna je bila, ali Duda je radio isto, bez obzira da li je revijalna ili nije. Imao sam prilike da sedim pored Marijana Vajde dok Novak igra tenis. I onda Novak odigra nešto, a Vajda se okrene ovako i kaže, joj, ste videli ovoga? Znači, on kao trener je iznenađen. Da li ste vi imali takvih trenutaka na ovom prvenstvu da sam iznenađen? Da su vas vaši igrači fascinirali u nekim momentima? Fascinacija, iznenađenje, ja mislim da su to dva različita. Pitam vas za oba, da li ste imali fascinaciju, da li ste imali iznenađenje? Ja previše se ne fasciniram, ne zbog toga što ne uživam, nego ja za to nemam vremena. Ja sam trener. I ja sam svoju ulogu u tom kompletnom, kao kažem, produktu, biznisu ili kako god hoćeš, ili jednoj utakmici koja ipak igra, razumeo da moram da se držim nekog plana igre koji mi postavimo pred utakmicu. I onda
mene to vodi. Naravno, da posmatram i šta radi protivnik i kako se adaptirati možda na neke, ili te nešto iznenadi ponekada, pa moraš da nađeš neko drugo rešenje, ili u smislu izmena, ili šta god, načina da, igre, šta god. Tako da, na to pitanje fasciniran nikad nisam. Ne ljubim igrače posle utakmice i ne tugujem posle utakmice, pogotovo to radim uvek kad se sve završi. Znači, dok god traje prvenstvo ili turnir, to je maksimalna koncentracija u smislu na koji način i koliko ja mojim igračima mogu da pomognem u svakom smislu. Tako da, eto, to je to. Iznenađenje? Nisam ni veseo trener, ali ne radujem jeste se. Jeste bili iznenađeni? Molim? Jeste bili iznenađeni? Fascinaciju ste mi rekli. Ne, nisam, nisam uopšte. A kad je sve prošlo, ko je bio vaš živo sam glavni malo, utisak? Naravno, da mi je uvek doživim neki potez, da kažem, ili Avramovića, ili Bogdanovića, ili Milutinova, ili ne znam, ili nekog drugog, sa, kako kažem, sa nekim priznanjem, ali idemo dalje. No. Nema tu sada ništa da se da padamo u nesvijest. Kad je sve prošlo, kad ste došli kući i kad je to sve popustilo, koji vam je bio glavni utisak? Evo, rekli ste sada kad sve prođe, onda tek se odate tome. Kad je ovo prvenstvo prošlo i kad se smirila buka, koji je bio vaš lični glavni utisak o svemu što je iza vas? U profesionalnom sportu je najvažnije pobediti. Mi smo to uradili, ali to je gotovo. To je odmah na neki način ono što, kao kažem, ono što nije dobro, mnogo brzo prođe. Znači, ta prva kafa sutra dan posle pobede, ona je baš ono legne nekako. Ali već sledeći dan su neki novi izazovi, neki novi ciljevi i to nekako, nažalost, mnogo brzo prođe. Da, naravno, postoji momenti i situacije gde se to i malo i proslavi, gde ti je nekakvo zadovoljstvo kad vidiš da ljudi to respektuju, cene, poštuju, nagrađuju, to ti je satisfakcija u svakom slučaju, sigurno. I taj doček koji su nam napravili naši navijači, to je onako baš ono što kažeš ti fascinanto. Šta je fascinanto? E, to je bilo fascinanto. Da sam vas ipak uhvatio da vas je nešto fasciniralo. E, to me baš me... Znaš kako, izađeš pre toliko tih dečaka i devojčice i stvarno pomisliš da li si stvarno to svi zaslužio. Jeste 100%. Da. Evo, verujte. 100% ste zaslužili. Ja sam nekako, kao kažem, uvek sam težio, ako mogu sebi da kažem nešto, naravno, što si me pozvao ovde, onda moram o sebi. It's all about you. A? It's all about you. Yes. Ja sam se uvek trudio da nađem neki balans između skromnosti i samopouzdanja. I tu se negde nalazi. Težak posao. Težak posao, ali tu sam negde. Tako da, taj doček, da li smo mi to očekivali? Pa možda jesmo, ali da ja to nisam još, ja sam to doživio 2002. Ali da ovo sada nisam doživio, verovatno bio uskraćen za nešto što se ne doživljava svaki dan. Mislim da je svaki doček priča za sebe. Jeste. Iako ljudi bi možda na prvi pogled pomislili svaki isti, nije. Ne. Svaki je priča za sebe. Jer on uvek ne dođe posle jednog puta koji su sportisti prešli tamo. Svaki taj put je drugačiji. Uz sve uspade i padove. Ivane, kad vidiš ljude, onda je to prosto... Jeste to je sve tako, ali najveće zadovoljstvo je ono što se desi posle pobede u slučionici. No. Dobro, to je da. Najveće... To je, kad ti vidiš da su igrači ono, baš ono, ne srećni, nego radosni. I srećni, a i radosni. Da. To jeste. Je nešto što je... To televizija je što je... sad napreduje, pa možemo i te stvari da vidimo da. I uživamo u tim kadrovima. Da. Devojke pogotovo. Da. Zato sam ja i napisao ono, tamo... Dobre je bilo. Sećam se. Dobre, kako da ne.
Predlažem da pogledamo kratak insert kako je to Srbija igrala košarku na ovom svetskom prvenstvu, pa da idemo na reklame i onda hoću da spitam o olimpijskim igrama koje dolaze, koje su sada naravno nama postale najvažnija tema košarka. Sve je odigrao kako treba. Imaćemo kratku pauzu za reklame. Večeras imamo i muzičke goste, Musical Doctors, bend iz Valjeva koji ima dva muzička doktora, jednu muzičku doktorku i dva gitaroška muzikanta. Do kraja godine izlazim studijski album koji trenutno promovišu, a na njemu će se naći i pesma Imam te koji će nam večeras izvesti. Uživajte i vratite se posle reklame. Ostanite sa nama. Teško je biti danas trener, jer moć trenera se smanjuje, apsolutno, a povećava se moć svih ostalih i igrača. Da li ćete menjati stil igre, odnosno vjerojatno hoćete... Zna se ko je trener, nadam se. Ja se nadam da ostajem. Pa neće. Kad imamo ovu mlađu čerku koja ima sad 2,5 godine, mi igramo samo čoveka. Igrali smo zonu, ali vidite, ništa nam nije pomoglo. Pobjeda sobstvenog ega je najvažnija za uspeh u životu u bilo čemu. Tako je. Kako relaksirate igrače, kako ih odmarate, kako ovo... Niko više ne pita kako ih trenera. Da. Deda, ja hoću da budem trener. Stvarno? Ne
trebaju sada meni reči, jer ne želim ja da me nešto sada spreči. Kako volim to, to što radiš meni, baš volim to, to što prija svakoj pravoj ženi. Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Svetislav Kari Pešić. Muzički gosti Musical Doctors. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada najbolji sa linije slobodnih bacanja, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobre večer svima, dobre večer. Dobro. Ne znam šta mi je Bane rekao, možda da se dele neki pilići preko sindikata ili šta. Da imate popust 30% na nešto. Ako ovaj, Bane vam je sigurno nudio da mu date penzijsku karticu, da kupi avio karte, da ostvari popust, da vam da keš. Nije loša kombinacija. Jeste dobro svi, sve okej. Okay. Ja sam odlično, hvala na pitanju. Ali... Mora budem iskren, meni je posao da budem odlično. Gomila ljudi radi na tome da se ja osjećam odlično. U kući mi niko ne tera ništa da radim. Svi vode računa o meni, ja ode na posla, svi vode računa o meni, videli ste i sami. Donesu me do studija. Bane mi izuva patike, oba. Tako da je okej okay da ja budem, da budemo... Ali ako ste vi dobro, to je dobar znak onda. Ja to volim da vidim. Mnogo mi je to važno. Jer vi nemate nijedan jedini razlog da budete dobro osim svoje volje koja vas tera, budete dobro raspoloženi. Tako da, vama je mnogo lakše nego meni. Iako je sad era ovih ljudi koji kad iđu na televiziju moraju da pričaju da je njima najteže, ali ja nisam taj. Eto. Elem, idemo sa ovim. Može, mogu da počnem, mogu. Hvala vam najljepše. Veliki naslov u novinama, čitanjem knjiga postajete bolja verzija sebe, ali Bane želi da zauvek ostane prototip. Da je to... Deca u srpskim školama pomoću aplikacije skeniraju odeću drugara da vide koliko šta košta. Aplikacija koja se naprednjaci najviše plaše. Da, to je... Ali ja vas stvarno pozivam građane Srbije kogod ima neku informaciju. Naprimer, kad vidite negde nekog političara, vi izračunite koliko košta to što nosi, nađite, imate sajtove, nije toliko teško. Pa kad bude ko što jeste... da neko ima na sebi 15-20 hiljada evra, a plata 100 hiljada dinara, vi mu lepo kažete, ba to, ko ti plaće parizer ako sve daješ na garderobu? Ne? Da vidimo da je tu ovo. Razbijen lanac kupovine diploma, ali za vreme žutih nije bilo takvih trgovinskih lanaca.
Nije bilo. Na Zlatiboru je održan prvi srpski festival hodanja. Zapravo tu je počeo, a završen je ko zna gde. Tako je logično ako gledaš stvari iz pravog ugla. Vest progutao Viljušku pa završio u urgentnom centru. Izgleda da je imao samo tu jednu. Otkriven kompjuter star 2000 godina. Verovatno na šalteru pošte u Aleksincu. Tamo imaju bane, jesi išao tamo? Izvini, teo samo te zezam dok listaš scenari, nemam, sve kao. Rođena sam u sekti, 19 godina nisam mogla da se okupam. Radi se o pseudo-hrišćanskom kultu prepodobnog Branka Banjičkog. Sveti Bane, Sveti Stane. Evo jedno pitanje za vas. Dobro je pitanje, ovde vi možete pomogati. Zašto bake više ne vole da čuvaju unuke? Zato što deke za soma i po dinđi mogu da kupe Viagru. Normalno. Tara! Tara! Ne znam da li... Jel deke imaju popust na Viagru? Da li važi penzionerska kartica? To bi bilo korisno, to bi bilo korisno, recimo. Pitaćemo Loku. Dobro. Loka pije cilđu. Obrt na Dedinju, gorelo lišće, a ne kuća. Znači, stradali žuti, a ne vlast. Realno, ako dekice imaju popust za Viagra, oni mogu da uđu kupe s popustom i da odmah prodaju ispred apoteke. Odmah ispred apoteke čekaš. Ne platiš soma i po soma i 300. Ne znam koliko je popust. 20% mora da je. Dilema, da li žena može da preuzme krsnu slavu? Ako preuzeti slavu znači sam sve spremiti, onda može. Šta vi radite za slavu muški ugao gledanja? Nosiš komagarac i onda posle seckaš kao idiot ceo dan. Ceo dan nešto seckaš, da li za rusku salatu, da li za meze, da li za... Pa ajde umuti mi kolače, pa ajde ovo, pa ajde... I onda mora se napiješ ko goveda. A znači, potpuno ludilo. Kažu iz režije da se posvađaš s familijom. Boga mi, režija, ja ne znam šta vi radite za slavu, ali ja se svađam samo sa najbližom familijom. Sa Ćaletom. S Ćaletom volim da se posvađam. Ali sad više nije fair, pošto je tata malo stariji. I onda... Kad sam bio klinac, mnogo sam volao. Moj Ćale je neviđen tip, treba da ga upoznate. Može da ga dovedem ovde jednom? Da. Može da ga dovedem u muškarci? Umesto Loke, bravo. Kako ste pogodili? Kako ste pogodili? Veliki naslov u novinama. Pripadate li onima koji otvoreno traže? Pa u principu neki smo spremni i da molimo. Zavisi od okolnosti. Kardiološki pregledi važni za otkrivanje dijabetesa, a i za to kada će babina soba da se oslobodi. Da, Ćali i Keva su prešli u babinu sobu kad je baba... Babina soba je nekako kao... kao gate za neki let. Ako me razumete... Izvolite tamo. Za Minhen. Ajde, zovite. Koliko kilograma bi trebalo da imate za svoju visinu? Ja ne znam tačno, ali meni za mojih 195 to skroz okej. Gledamo zanimljive činjenice. Plastičnom kontejneru je potrebno 50.000 godina da bi se raspao. Ali bi se raspad znatno ubrzao ako bi se zaposlio u srpskoj prosveti. Dabrovi se pare celog života. Tako su i dobili ime, jer je čovek na to rekao, da bar. Prosečno četvorogodišnje dete postavi 400 pitanja dnevno, ali prosečan roditelj nema na raspolaganju sve televizije sa nacionalnom frekvencijom da objasni kako bi dete razumelo. Kinezi su koristili marihuanu kao lek za dizenteriju i tad su shvatili da se može biti usran i nasmejan istovremeno.
Kada je potonuo na Titaniku je bilo 3405 kg šunke. James Cameron je izostavio taj podatak iz filma jer nije želeo da film bude previše tužan. Naslov u novinama, kada Kina ovo uradi, Bajdenu će se istopiti mozak. Izgleda da su već uradili. Neviđena je Amerika u neviđenoj situaciji. Vi se žalite kao nemate za koga da glasate. Znači, oni biraju između senilnog čiča i ludog čiča. Kakav je to izbor? Jeste razmišljali o tome? Vi imate ovde širok spektar. Hoćete čiču, hoćete mladog, hoćete ludog, hoćete normalnog, hoćete desno, hoćete levo, hoćete centar. Hoćete teorija zavere. Svega ima na izborima kod nas. Majke je milo. Pa evo, recite sami. Kad mi neko kaže nemam za koga da glasam, burazeru do tebe. Ako 100 budala na izbornim listama nije dovoljno za tebe, do tebe, brate. Vest iz Hrvatske. Polnim organom zasvirala na flauti. I svi u Srbiji se pitaju samo jedno. Da li svira u dvojnice, majko? Da li može... Anči ne zna šta su dvojnice. Iskreno, meni je i ovo za flautu fascinantno. Realno, vrate. Zar vama nije? Mislim, ja kapiram kod flaute šta je najvažnije, se napravi ono... Hoćeš ti kažem sad foru? A? Neću, neću. Posle emisije kad ostanemo solo. Reću, ali i tebi ću reći posle emisije, neću sad da govorim, da pred svima to kažem... Urnebesno, snimljen Galeb kako po ulici razlači igračku za odrasle. Šta će mu to, ono, s podcastom baš fino krenulo? Šta je? Da pozdravim brata Galeba, da ne bude neke zabune. I to, mi smo drugovi, šala mala. Koncertni spektakl, hoću da ne... Imaš karte? Spremi karte. Spremi karte, kad budem rekao čije koncert ima odnos i skoče. Znaš kako ide? Meni, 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 meni! To je jedini put u banetovom životu kad pogleda ženu, kaže, ne dam. Ide vam. Ne dam da ću demonje karte. Atomsko sklonište i prijatelji. 22. novembra u MTS dvorani. Specijalni gosti, to je prijatelji Bora Đorđević, Tifa, braća Jelić, Đule, Jurica Pađen i Pero Galić. Pevaju u čast Serđa Blažića, tri puta po dve karte. 22. novembra, MTS dvorana. A mi gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 10. novembar 2033. godine. Aleksandar Vučić održao je još jedno veliko gostovanje u Beogradskoj areni. Vučić je napunio arenu 6. put za redom. U okviru turneje Srbija može da stane. U arenu. Povodom 10 godina od otvaranja Prokopa, izdata je Lego kolekcija Prokop. Sada deca i sama mogu da sastave Prokop, a moći će da se nabave i dodatne kocke. Kako se pravi Prokop bude završavao tokom sledećih 100 godina. Danas se završava 76. sajam knjiga, koji se već 10 godina održava u stanu broj 19 u kuli Beograda na vodi. Podaci o stopi subjektivnog siromaštva u Srbiji pokazuju da je siromaštvo u blagom padu. Kao glavni argument uzet je podatak da je predsjednik Vučić smanjio broj televizijskih pojavljivanja sa 7 na 6 nedeljno. Desnica ipak ide u jednoj koloni. Do formiranja kolone je došlo zbog venčanja jednog iz jedne kolone sa drugim iz druge kolone, što je ujedinilo kolone. Pa su od crkve do restorana vozili u jednoj koloni. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Šta je što ima od zanimljivih vesti? Da, mural na Dorćulu posvećen Jovani Jeremić ponovo je oštećen. Isto kao Jovana. Nju svi dobro znate, a da li znate ko je otac Baby Doll? Da nije Daddy Doll. Jovana Jeremić bez donjeg veša izašla u grad. Kraljica Šera. Imamo ovaj dnevnik malog Aleka. Znate o čemu se radi? Da, da. Bravo. Hoćeš ti, molim te, da mi daš? Ja ću ovako, a ti mi vikni dnevnik malog Aleka. Ali može? Da. Kad budeš čula moje prste. A sada... Nije mi znao da li je.
dragi dnevniče. Druga Raca Vulin neće više da bude dežurni u školi. Dosadilo mu da zapisuje ko ulazi, ko izlazi. Kaže da neće više da propušta časove ruskog. Ovogodišnju ekskurziju počeli smo sa posetom Leskovcu. Nema mućkalice bez Leskovačke. Bliže se izbori za novo učeničko veće i mi nećemo reći ništa ružno o drugarima iz drugog razreda. Ali ako imate Ćurana, držite ga dalje od Dragana. Eto, samo toliko. Sve o svemu, stalno neki problemi. Pogotovo za Ćurana. Čovjek bi pomislio da najgore biti Ćurka, u stvari najgore biti Ćuran. Aleksandar Vučić je na skupu SNS-a izjavio reči za nas zakon. A zakon je samo reč i ništa više. Jedna lepa vest. Goranu Vesiću uručeno je priznanje opštine Žabari. Vesić je uvek bio dobar s Italijanima. Uvek, on je to staro prijateljstvo. Predsednik SNS-a Miloš Vučević je rekao, očekuje nas takmičenje u beščašću. Takozvani kup Dejana Bulatovića. Čeda Jovanović je rekao u vreme Vučićeve vlasti, dupliran je BDP i obesmišljen LDP. Gore, ne znam da li ste primetili da rast BDP-a direktno uticao na uništenje LDP-a. To je... Goran Vesić je rekao, Vučić, Dačić i ja smo bili protivnici, ali smo zajedno išli na žurke. A ko se sjeća tih žurki, uvek je bilo svako jebe šta je doveo. Nisam ja izmislio, to je tako bilo, ima i u filmu. Nisam... Predsednik Vučić je rekao, čuvat ću vašu decu i Kosovo i Metohiju. Samo ako može decu da čuva malo bolje nego što je sačuvao Kosovo. Ništa ja tu... I kao što sam rekao, Goranu Vesiću uručeno je priznanje opštine Žabari. Zadužio je ovu opštinu time što je nikada nije vodio. Oni su bili, evo, mu razvili. Evo priznanje samo na zaobiđe. Boris Tadić i Saša Radulović u koaliciji. Tadić je u fazonu, pa nisam baš psihijatar, ali mogu da pogledam. Martin Bežinarević zvanično je napustio pokret 1 od 5 miliona i sad ih ima 0 od 5 miliona. I naravno vreme za žurnal, da ne bismo bili pogrešno shvaćeni ili krivo shvaćeni, kako se kaže u Hrvatskoj. Znaš kao što je to bitno? Pa nije bitno, samo kažem. Govorim jezike, to nije... mi mnogo volimo predsednika, strašno ga poštujemo, pratimo svaki njegov korak i pokušavamo... Naravno, ne možemo postignemo sve, zato što on je toliko brz i sposoban i na sve strane da mi nemamo, prosto ne možemo. Ali ono što uhvatimo, nekako vam predstavimo na neki način da biste mogli da shvatite koliko on radi za vas i koliko ga mi volimo i poštojemo. Žurnal. Predsednik Vučić je povodom 80. rođendana Tanjuga bio gost Tanjug televizije. Zna naš predsednik da može da računa na 80-godišnjake i da oni mogu da računaju na njega. Viola von Kramon je izjavila, Vučić diskredituje Evropsku uniju, a uzima novac. Samo uzimaj, predsedniče, bolje da uzimaš njihove pare nego naše. Predsednik Vučić je obećao Leskovčanima da će za 4 godine plata u Leskovcu biti 1000 evra. Požuri, predsedniče, jer su Leskovčani puni spare ko žaba z dlaku, jeba ga. I dobro, razmislim nešto, jednog dana će neko da gleda epizodu i ove moje najave, znaš kao ja najavio žurnal, i ljudi će da budu u fazonu, ovo je bio za Vučića, kao... Mislim, nisam ni za koga, nego... Bio jedan mentol u Danasu koji je od ovog žurnala napisao celu kolumnu kako ja ne znam ko je bio Tito i da poredim ovoga s Tito. Znači, bukvalno sam bio u fazonu da nađem čoveka i da mu platim lečenje. Majke milo, znači... Tako da, nego, moja emisija je pravljena na nekom uverenju da publika nije glupa i da narod nije glup. I tako je od prvog dana od kad postoji ova emisija. I onda je kao, ja nešto poguram, a vi sad tu sami treba da, ako me razumete. Tako da, izvinjam se tom kolumnisti. Kasno se priključio, ne znam šta je. Biser nedelje na redu. I ove nedelje, u Biseru nedelje, primjerak iz naše kuće,
ko radi taj greši. Ovi naši izgleda mnogo rade, ja ne znam, izgleda mi radimo mnogo više nego drugi. I u pitanju je jedan tekst koji se odnosio na... Koalicija nacionalno okupljanje Dveri i Zavetnika predala potpise RIK-u, ali dole u tekstu piše Koalicija nacionalno okupljanje država za sad, koji predvode stranke Dveri i Zaverenici. Predale su danas potpise. Znači, za novinara je najvažnije da ne bude što na um, to na drum. Razumete? Znači, nije bitno šta mislite, nisu zaverenici, zavetnici su i to je to. Eto, tako da, ali mi radimo na tome da otklanjamo svoje greške, svi, tako da, eto, trudimo se, pa možda nas i ostale kolege vide, pa počne oni da otklanjaju svoje greške i spale svoje redakcije, na primjer. Ko zna? Sve je moguće, nikad se ne zna. 17. decembra su izbori. Ja ću vas kao i na nekoliko poslednjih izbora pozvati da izađete da glasate. To radim samo sa dobrim namerama da postanemo društvo u kome će izlaznost biti velika i u kome će narod imati kontrolu u svojim rukama. Ne utičem na to na koga će, za koga ćete da glasate, birajte opciju koja je vama ok, to me uopšte ne interesuje. Pozivam sve ljude koji imaju pravo glasa da ga iskoriste 17. decembra. Ako ne sad, dame i gospodo, večeras sa nama Svetislav Kari Pešić, selektor vicešampiona sveta u košarci, da malo hladne glave izanaliziramo sve što se dešavalo. Ostavite sa nama i posle reklama. Zabavlja vas bend Dane Štajdokeri. Ostanite sa nama. Ja sam tačno, ovo je koje godina? 2023. je sada. Tačno 40 godina sam profesionalni trener. Ja sam se uvek trudio da nađem neki balans između skromnosti i samopouzdanja. Da ovaj nije izgubio loptu ili da je ovaj pogodio ili da ovo mi bi to dobili. Reci jedan put tako je. Ono što je istina. Tako. A šta je istina? Igraš onoliko koliko ti protivnik dozvoli. Košarka nije samo Crvena zvezda i Partizan. Košarka je iznad svih. Izgubili ste od Italijana. Nikad više medija, a nikad manje pravih novinara. Ne bih volio da sam u vašoj koži do trenutka dok ne budete uzeli medalje. Znači, ciljevi su već postavljeni. Kako biste vi opisali košarku koju Srbija igra? Mora da se mnogo dobro da se trči. Ja mogu misliti kako je igračima to teško, ali kad se pobedi, onda počne da veruje u to. Disciplina nije sve, ali i bez discipline je sve ništa. No sin. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like nirvana? Hit me harder. Pričali smo o olimpijskim igrama koje nam dolaze. Olimpijske igre su potpuno drugačije od svega, ako sam dobro razumeo. Taj turnir je drugačiji, sama veličina takmičenja, značaj za svakog sportistu ponaosob, za državu, za savez i tako dalje, i tako dalje. Kakav je vaš plan do Pariza? Ja, moja procena je da vam nikako neće biti lako. Imate sve ove super momke, plus su se najavili još neki super momci koji nisu mogli sada da igraju, da će moći. Ne znam šta vas čeka, eto, kako vi to očekujete? Ne bih volio da sam u vašoj koži do trenutka dok ne budete uzeli medalje. Pa prvo ono što... znači, ciljevi su već
postavljeni. Pa ne moramo da postavljamo cilje. Ja sam smeo se kladim u sve što imam da je to znači, vaš cilj. Znači da ne postavljamo ciljeve pošto već su postavljeni. Evo vi recite šta je cilj. Moramo za medalju, to je cilj. Pa ne znam, toliko, toliko dobar nisam da mogu da predvidim sam. Ja vam sad garantujem da ćete da uzmete medalju. Kao neznalica, ko sad kaže. Na osnovu energije. Takvih ima 10 miliona. Pa znamo, ali bez nas 10 miliona. Šta smo... Mi imamo fore do olimpijskih... Koliko nas ima u inostranstvu? Pa ja mislim da u inostranstvu nas ima... To niko ne zna tačno, ali između 3 i 5 miliona u inostranstvu i ovde nas ima 6 i 700 znači, po popisu. Ima nas 11 miliona. Jel nas više ima u inostranstvu? Šta? Pa tu smo, sad ćemo biti pola-pola. koliko ovde, toliko i napolju. Ali mi svi zajedno kad udružimo naša ludila, to vas gura ka tim nevjerojatnim rezultatima. Da smo normalni, da ne verujemo ni u šta, i vi biste igrali onako. Jasno. Prvo što treba naglasiti ili reći je da je olimpijski turnir u košarci igraju 12 ekipa. U ovom trenutku su poznata 8, traži se još 4. Odakle? Iz različitih kontinenta? Ili? Da, svi različiti kontinenti, svi učestvuju. Najveći su favoriti, naravno, ekipe sa prostora Evrope. U novembru, sada krajem novembra, treba da se odrede grupe. To su 4 grupe po 6 tima. Igra se u 4 države. Da. I samo pobednik ide. Favoriti su naravno Španija, Grčka, Italija, Letonija ili Latvija. To su zemlje koje imaju, tako kažem, najveće šanse da dopune ovih 8 timova da bi se formirala 12. Mnogo je kraće nego svetsko prvenstvo i manje se igra, znači u kvalifikacijama u grupama se igraju samo 3 utakmice i nakon toga najboljih 8 se sele u Pariz, jer mi ne igramo kvalifikacije u Parizu. Finalna runda je u Parizu, četvrtfinale, polfinale i finale 8 ekipa. Znači, maksimalno možeš da igraš 6 ako uđeš u borbu za medalje. Naravno, svih, da tako kažem, 12 ekipa, ajde možemo da kažemo Japan ili Južni Sudan, možda oni nisu među favoritima, ostali su svi favoriti. Svako možda dobije. Svako možda dobije. Naravno, vidjet ćemo u kom sastavu će igrati Amerika, u kom Kanada će... Oni su već najavili da će doći u najboljem. Kanada će igrati u najboljem sastavu, to je sigurno. Ne zna se u kom ćemo mi sastavu. To je pitanje svih pitanja. Dobro li, negdje se sada provlači da će Jokić igrati Pariz, odnosno... Ja ne znam odakle novinarima te informacije, nemam pojma. Ali ono što sam uspio da pronađem i da on bi da igra i Micić, naravno. Pa svi bi voleli, naravno da... Tako je. Ali I kako sam dobro zapamtio, za vas je najvažnije, da li će Kalinić da igra? Pa, za mene su svi važni. Veliko pitanje. Za mene su svi važni. Ali... Znaš kako, mi smo za ove 2 godine izvršili i napravili bazu igrača, tako da neka su samo zdravi. Želili bi naravno i da nema smene generacije kada je reprezentacija u pitanju, ali bi želili da u ovoj reprezentaciji malo otvorimo šansu za nekoliko mladih naših igrača, talentovanih koji su već... Kažite par imena, eto, ko su ti momci, one koji ne prate... Pa znaju ovi... Srbi ne bi sada na tu temu, zato što jednostavno ima sigurno njih. Ovde ste doveli Nikolu Jovića, ja sticam okolnosti, znam za njega. Nikola će sigurno... Koji je odigrao, koji je kupio naciju. Ako ovu sezonu, za njega ova sezona je fantastična, važna, mislim da će sad dobiti mnogo više minuta. Ali ja gledam, pravo ti kažem, više gledam malo ovo šta mi ovde imamo na prostoru Srbije ili na prostoru Evrope. Ipak mi igramo, ne igramo NBA, ipak mi igramo FIBA košarku. Ona se na neki način razlikuje i voleo bi da ovi mladi igrači koje ja pratim, koji su već bili sa nama u tim kvalifikacijama za svetsko prvenstvo,
Znači, to je sada u ovom trenutku, to su sada u ovom trenutku prioriteti. Naravno, treba zaboraviti da je u februaru mesecu je opet prozor kvalifikacije za evropsko prvenstvo 25. godine. S kim ćete tu? Pa, gledat ćemo da igramo sa najboljim. Što FIBA, može u tom momentu? FIBA i Evropska liga su sada pronašli jedno rešenje da u tom prozoru, za razliku od zadnjih dve godine, neće se igrati redovno kola Evropske lige, što otvara mogućnost da naši igrači koji igraju u klubovima Evropske lige mogu da budu na raspolaganju, što bi bilo za nas fantastično, ne samo zbog rezultata. To sad pričamo našim igračima u svim evropskim klubovima. Tako je. Recimo Milutinov i Dobrić, igrači Zvezde, Partizana i tako dalje. Lučić, nadamo se da će i on da počne sada da... To sam čak i pratio da se vraća, povredu sanira. Da se polako vrati posle te teške operacije. I eto, to je to. Proći ćemo, pripreme ćemo početi tačno 23. juna. 16. juna, 7 dana pred početka zvaničnih priprema, počinjemo sa individualnim radom, a 23. u Staroj Pazovi počinjemo ono završne pripreme za olimpijske igre, koje počinju 26. a završaju se 11. ili 10. Koliko sad imate kraće vremena? Gledao sam onaj film 250 stepenika o toj čuvenoj generaciji. To je trajalo, ne znam, 2 meseca, treninzi. Vi sad nemate toliko vremena za... Pa nema to. Pravilo, postoji pravilo između koje je napravili taj agreement između NBA-a i FIBA, da oni mogu da budu samo na raspolaganju 28 dana pred početak. Da. Znači, to je 28 dana, pa... Kako ti Bog da. Kako ti Bog da. To sada važi i za igrače iz evropskih klubova, iz klubova Evropske lige, jer FIBA snosi troškovi, da tako kažem, osiguranja samo 28 dana. Da, da. Tako da mi pokušavamo da tu kroz neki individualni rad pripremimo igrače da bi mogli tog 28. dana pred početka prve utakmice da bi opet nešto mogli da uradimo, i to je to. Da li ćete menjati stil igre, odnosno vjerojatno hoćete, on će zavisiti od toga ko vam je na raspolaganju, ili možda neće? Pa... Malo pre ste rekli, vi imate svoj... Stil igre ostaje, nema tu šta... Zna se ko je trener, nadam se. Ja se nadam da ostajem... Pa neće. Pa to bi stvarno bila senzacija. Nadam se da će biti trener... Ja mislim stvarno da to nikome ne pada na pamet da menja trenera do olimpijskih igara, ali ne mogu da garantujem, naravno. Ne mogu da garantujem. Ja neću da ga menjam, ali... Ni ja ne bih menjao, eto. Nema šta, ne menja se čovjek koji uzme srebro na svetskom prvenstvu, se ne menja. Onda su dobre šanse. Eto, ali ako vam ja kažem da ćete ostati, to je to. Zvaću ja koga treba, ako dođe do toga. Kako biste vi opisali košarku koju Srbija igra? Znam da za svaku reprezentaciju ili tim uvek neko ima neki dalje shoot and run, drži, ne daj ovo, ono, ja gledam mnogo. Moja košarka je, otkad ja znam za sebe, i kad nije bilo pravilo, znaju ovi treneri svi veoma dobro, i kad je pravilo bilo 30 sekundi i ono... Da, za napad. Za napad 10 sekundi, moja košarka uvek bila transition basket. Znači, brza igra. Svaki put, ako mogu sada da uđem malo dublje u... Da. Svaki put, ali svaki put, kad je napravljen difazivni rebound, skok u odbrani, on mora da bude pretvoren u koš ili da se najmanje izvuče faul. Znači, mora da se stvori taj number advantage, taj bročena prednost, 3 na 2, 4 na 3, 5 na 4, mora da se mnogo dobro da se trči. Ja i tako i biram. Uvek onaj jedan opali sprint, čim protivnički igrač šutne na koš, ima neko od momaka trči. Odmah mora da, samo moramo da osvojimo loptu. Naravno. To je što se tiče napada. Kompleksne igre. Što se tiče odbrane, slobodno, kad imaš vremena, uzmi i pogledaj ove utakmice protiv Litvanije i Kanade i protiv Nemačke, kako smo igrali odbranu,
i to je ta moja odbrana, da ne bi sada gnjavili ove gledalce i slušalce. To je znači odbrana koja se zove ne daj protivniku da diše. Odbrana preko čitavog terena. A da, to je, da. Teško je to. To je neko duplo trčanje odnosno na one koji ne igraju. To je, ja mogu misliti kako je igračima to teško, ali kad se pobedi onda počne da veruje u to i onda je slatko. Inače, da znate da ste ostvarili veliki uticaj na građane Srbije, na mene pogotovo, mi u kući od kad imamo ovu mlađu čerku koja ima sad 2,5 godine, mi igramo samo čoveka. Ništa zona. Nema zona. Samo čoveka i po cijelom terenu. Zona ne postoji. Tako je. Žena vrši pressing odmah tamo u sobi, ja čekam u dnevnoj. Ja kad sam bio trener Barcelone, u onoj prvom ovoj etapi, ne u ovoj kad si me zvao, kad je bila korona, u prvoj etapi i sad mi pobeđujemo, pobedili smo sve tada, tako, manje više poznato je. Ne da uvek pobeđujemo, nego da smo tada pobeđali. Dalje je bilo ludilo, da. I sada igramo protiv Malage. Protiv Malage, a trener je bio onaj Sergio Scariola, bio trener. I izgubimo i tu utakmicu i to na domaćem terenu. A on čita utakmicu zonu, znaš. Dobro, 2-3, pa stani u reket, pa šta bude. I sad, ništa, pres konferencija, i sad se javi jedan stručnjak tamo i kaže, vi, gospodine Pešiću, senjor Pešić, entrenador, šta ja znam, ba vi uopšte, kaže, ne igrate zonu. A ja kažem, kako ne igramo zonu? A što bi igrali zonu? Pa evo vidite, večeras Malaga je igrala zonu pa pobedala utakmicu. Kažem, ja igramo i mi. Kažem, ja njemu, igramo i mi. Kažem, nisam, kaže, vidio, znaš. Rekao, ništa, nema nikakvih problema. Dođite, rekao, sutra u moju kancelariju pa ću ja vam da pokažem. Ja njemu pokažem sekvence te naše odbrane koje ima i karakteristike i neke zonske odbrane. Evo vidite ovde, evo vidite ovde. Kaže, stvarno, vi ste igrali zonu. Pa rekao, igrali smo zonu, ali vidite, ništa nam nije pomoglo. Nismo dobili, da. Dobro, ali ta naša odbrana, kao to svi pričaju tome, Srpska škola, Jugoslovenska škola, košarke, čelična odbrana, ja i dalje vidim to. Ja to ne, znaš kako. Kod naših trenera koji treniraju strance, vidi se. Pazi, u Evropi nekako svi su nam zavideli nama. I jer smo u jednom vremenu od 20-30 godina naši treneri, bez obzira gde su, da li je to bila Nemačka, Grčka, Španija, bilo gde, mi smo stvarno postizali rezultate. Zašto smo postizali rezultate? Onda su to oni objašnjavali, pa jeste, kondicija, pressing, odbrana, pritisak na igrače, disciplina, tako su oni objašnjavali te naše rezultate. Onda ja dođem i oni kažu, pa eto oni kažu da vi, jugoslovenski ili srpski treneri, postižete samo disciplina, pritisak, evo ovog Ivanovića, našeg fantastičnog trenera, i njega su proglasili da je zahtevan. Spartanac. Danas, ako si zahtevan, nisi moderan. Ja ne vidim da je profesor sport. Ne znam kako je vašem poslu. Ja ne vidim da je profesor sport moguć bez. I sada oni sad kažu, pritiskate po čitavom terenu, trenira se puno, ma ono, kažu, i meni tako oni, kažem ja, pa znam, ali u čemu je problem? Pa kažu, pa eto oni tako objašnjavaju rezultate. Pa rekao, totalno su u pravu. Šta je sporno? Šta je sporno? Šta je sporno? Šta je sporno? To je, ja lično stvarno mislim da je profesionalni sport dovede na taj nivo da je prosto nemoguće da praviš rezultat bez da... Pa slušaj, Ivane, ja sad... Pogineš da daš sve od sebe, mislim. Ja sada javljam se ovima self-promotion i ovim... Sa jedne strane, to je jedna grupa ljudi, a druga grupa ljudi su mladi treneri. Njima se posebno obraćam večeras, ako slušaju, a tebe svi slušaju i gledaju. Pa mislim da će pre vas da gledaju i slušaju, ali dobro. Si najgledanija. Dosta dobro mi ide, da. A? Dosta dobro mi ide. Zato sam ja i došao. Hvala vam. Šta sam htio da ti kažem?
mladim trenerima pogotovo? Ja ta predavanja držam po Evropi i ovim mladima i tako dalje. Sve češće i češće najvažnija pitanja su kako relaksirate igrače, kako ih odmarate, kako ovo. Niko više ne pita kako ih trenirate. Da. Razlika, treba praviti razliku. Košarku igrati i košarku trenirati. Ne možeš da igraš ako ne treniraš. Danas su, naravno, metode treninga se menjaju i prilagođavaju se potrebama. Uslovima košarka napreduje. Prema tome, i mi moramo da napredimo. Naravno. I mi treneri, ako želimo da nekoga učimo i da ga menjamo, onda i mi moramo da učimo i mi moramo da se menjamo. Tako da je to, mislim, da se hvalimo malo, najbolja karakteristika ili imidž naših trenera u svetu je taj što se prilagođavaju veoma brzo. Ne samo sa jezikom, nego i sa kulturom, nego i sa načinom života. Ta komunikacija koju naši treneri imaju, ta empatija koju oni pokazuju, jako su zahtevni i traže disciplinu, ali šta sad, disciplina nije sve, ali i bez discipline je sve ništa. Nema vrhunskih rezultata. Molim? Nema vrhunskih rezultata bez discipline. Tako da, šta želim da kažem? Želim da kažem da naši mladi treneri neka tu liniju i dalje prate, neka imaju svoju, moraju da imaju, da formiraju svoja pravila i filozofiju, da tako kažem, da ne odstupaju od svojih principa, ali da probaju da znaju da vrhunske rezultati bez radne etike, bez svakodnevnog rada i posvećenosti, ja to ne znam. Ne neko uspeo. To ne postoji. Ja ne znam kako si ti pripremio. Isto tako. Isto kao vi. Ako stvarno zanima. Stvarno me zanima. Evo reći ću. Ja uopšte ne razmišljam, kao i vi kad pričate ono, ja u sledećoj epizodi uopšte ne razmišljam dok nisam uradio ovu koju radim. Dakle, za mene je do danas postojala samo ova epizoda u kojoj dolazite vi. Ja sam razmišljao samo o njoj, ne samo o razgovoru sa vama, nego i onom delu gde je komedija i da li će posle biti komedije i tako dalje. I živeo sam samo to 6 dana. Večeras je snimam, sutra se budim, pijem pobedničku kafu, ovo koju ste spominjali, i počinjem da razmišljam o sledećoj epizodi. Ako budeš sretan sa... Biću sigurno. Ja sad znam da sam sretan. Ja već sad znam. To je prednost u mom poslu. Jer je sad, moj uspeh možda zavisi te kad se iz emituje. Ali za mene lično je najvažnije kad je ovde snimim... Ja sam ti poklonio tamo onu moju knjigu. Ali u stvari to sam tebe lani da ti poklonim, da bi se bolje pripremio. Ali vidim, dobro si se pripremio. Dajem sve od sebe svaki put. To je 100%. I zato i... I mislim da treba i sportista... Dajem sve od sebe, pa čak i sebe. Čak i sebe dajem. Sve. Ali mislim da to dolazi iz nečega što ste vi večeras rekli. A to je, vi ste rekli, košarka je veća od svega, veća od svih i tako dalje. Ja kažem ovako. A to nam se pomalo gubi. A ja kažem ovako. Ako ti je košarka cilj, a ne sredstvo, uspećeš. Ako ti je košarka sredstvo do nekih ciljeva, političkih, biznis i tako dalje, bit će uspeha, ali kratkoročno. Znači, to mora da bude cilj. I ako ti je to cilj u životu, uspećeš. Ja verujem da je ova igra koju ja igram veća i od mene i od svih nas koji igramo trenutno. Ja je igram 10-15 godina, možda 20. Kad se bude jednom pogledala istorija televizije, ja ću biti zrno peska u toj istoriji. I sve vrijeme sam svestan i da je emisija važnija od mene. On je oko mene. Emisija treba da bude svima dobra, da ih zabavi, da ih nasmeje, da čuju nekog pametnog, da vi imate mesto da dođete, kažete nešto što hoćete, na način koji hoćete, tako dalje. I na poslednjem mestu u ovoj emisiji sebi sam ja. Potpuno je nevažno za mene lično. A onda sam dobio sve što sam dobio, jer to nisam ni tražio, nije to bio razlog. Tako da mislim da generalno pobeda sobstvenog ega je najvažnija za uspeh u životu u bilo čemu. Tako je. To je
Onako, da. Da zaključim. To si veoma dobro. Nisam loše rekao. Nisam loše to rekao. Poslednje pitanje, hoću da vas pitam, jednom ste rekli, povući ću se još samo da od Luke napravim igrača. Kako ide to, kako ide Luki? Luka je 18 godina, igra u drugom timu Bayern iz Mihana. Hoće da ide za Ameriku, kao i što svi ovi dobro. Nemci. Dobro, on je rođen u Berlinu, ali je naravno Srbin. Pre neki dan je bila Sveti Luka, ako se sećaš, prošle nedelje. I zamisli šta se desilo. Ja mu pošaljem i čestitam pao u nesvijes. Toliko je bio zahvalan. Nikom i ništa, ti si mi čestito. Kao Sveti Luka, o tom mislite njegov. Njegov je tamo Halloween glavna stvar. Da, da. Luka, dobar je. Jel dobro igra, dobro igrač? Pa dobro, playmaker. Jel mu dajete neke savete korisne? Da. Jel hoće uopšte da vas sluša? To je... Da. Kaže, koliko ima vremena? Koliko hoćete. Vozim ja auto u... Moja emisija, ne može u Minkenu, vozim ga na trening, znaš. I sad vozimo, i od jedan put mene Tarlać zove, taki, naš direktor. I uzmem ja, i razgovaram i vozim, i pričamo i sad, organizaciju, ovo trebamo, tamo da idemo ovde, i tako dalje. Manje više ne o košarci, nego o svemu što je potrebno da bi se napravio trening, program, putovanja i tako dalje. Nije bitno. Uglavnom, završavam ja to, to je trajalo jedno 50 minuta, i ja kažem Luki, eto vidiš Luka, nije samo posao trenera, ono trenira ekipu, ono vodi utakmicu i tako dalje, evo i to je posao trenera. Ovako, ali ja ovako, baš spontano, bez ikakve, kaže on, slušao on, znaš, kaže, deda, ja hoću da budem trener. Stvarno? Kaže, deda, ja hoću da budem trener. Ne, nisam ja sada odmah bio ponosan, naravno. Kažemo njemu, ja verujem da ima vremena. Ima vremena. Tek si počeo... Odigraj prvo, pa da vidimo. Tek si počeo to... Šta je to sad? Evo, naveli ste me da vas pitam. Znam priču o Žocu da je Joško igrač zapisivao u svesku akcije i tako dalje. Prepozna se, je li tako, onaj koji bi mogao da bude trener? Kako vi sad među igračima vidite ko je taj koji bi mogao da ima? Pa, znaš kako... Kao i u svakom poslu, prvo i osnovno je znanje. I neki osjećaj za tu igru koju ti verovatno formiraš dok si igrač. I taj ogroman uticaj trenera koji su te obrazovali, razvijali. I oni su na neki način... oni su ti, iako to ti ne priznaš, oni postoju neki tvoji uzori, da ne kažem idoli. I ti počinješ njih jednostavno posvesno da, ajde da kažem, kopiraš, da gledaš, on ti se obraća. Ranije, kako je bilo, mene je Ranko bio, pa Boša trener, ja sam imao 3-4 trenera za čitavu moju karijeru od 15 godina, a sad oni imaju 4 trenera za jednu sezonu. Ali šta hoću da kažem, ranije igrači nisu analizirali trenera. On je trener i on što kaže... To je to. To je to. Šta sad ja samo to, ja to samo imam da završam. Danas, to moraš mnogo dobro da si. Ne, ali stvarno moraš mnogo dobro da se pripremiš. Jer to više nije kao ranije Boša ili Ranko. Ranko je do duše malo mirni, ali Boša recimo uđe u slučionicu i kaže, momci, danas nam je važna utakmica. Ajmo da stisnemo svi zajedno. Dajte ruke ovde. Borimo se do kraja da se dobije utakmica. To danas da kažeš igračima, oni ti kažu okej, treneru, znamo da je važna utakmica, znamo da se borimo, ali kako? Što da se grlimo? Ne, kako? Ne kaže kako. I to čak i to mora da se... Čak i to moraš da objasniš i tako da. Tako da, ova nova generacija je naravno mnogo racionalnija, mnogo obrazovanija, rekao bih, košarkaški, nego što smo to mi. Verovatno iz tih razloga što za nas je trener bio neko... Bog. Jeste. To je on rekao i trči i skači. Danas pita, čekaj, ali što bi sada trčimo? Ima igrača.
Ima igrača koji pitaju, pa čekaj, ali što mi treniramo dva puta dnevno, kad bi sve to mi mogli da radimo jedan puta dnevno? I tako dalje, i tako dalje. Znači, moć trenera, sva je sreća da sam ja pri kraju te neke karijere, ne znam još koliko godina, ali stvarno sada ozbiljno, teško je biti danas trener, jer moć trenera se smanjuje, apsolutno, a povećava se moć svih ostalih i igrača. Tako da biti danas trener, pre neki dan na tu temu, raspričao sam se malo. Ne, slobodno. Zove me Hajko Šafarcik, koji je bio moj u reprezentaciji u Bajernu, igrao jedan krasan dečko. I on sad završio neku karijeru. Šta bi on... Nema još nekog opredeljenja, kao što većina profesionalnih igrača ne znaju. Gde, kako, šta bi... Da li da ostavim u sportu, kaže. I zove on mene, kaže, koč, kako si, dobro sam. Ma imam nešto, stalno hoću da te pitam. Pa pitaj. Pa eto, ja bi teo, šta vi mislite, nešto razmišljam da počnem da se bavim trenerskim poslom. Ja kažem, pa ja sam trener, ja bi trebao sada da ga motivišem, da mu kažem, samo napred. Ali ja znam, ja kažem, Hajko, imaš li nešto drugo u planu? Kako stojiš sa kafićima? Kako sam ga poklopio? Kako sam ga poklopio? Izgubio je volju 100%. Pa kaj je kako? Pa rekao, čekaj, je li imaš nešto drugo što bi želeo u životu da radiš? Dobro. Tako da je posao trenera danas... Ja to vidim ovako sa strane, vidim i mnogo više... Drugačije je mnogo... Crvenije su glave trenerima danas nego su bile pre 20 godina. Ja ne bi nikada počeo da budem trener sad. Sad u ovo vreme. Ja sam tačno, ovo je koja godina? 2023. je sada. Tačno 40 godina sam profesionalni trener. Ali to radim i dalje sa ogromnim, rekao bih, uživanjem i trudim se, ono što kažu, da dajem svoj maksimum. Ali... Ne bi... Nije taj posao više onako divan ko što je bio, a? Da, može. Možemo tako da ga... Ja ga volim, verovatno iz razloga što još vidim da... Znaš šta? Svi pričaju o motivaciji. To je danas samopouzdanje i motivacija. To su dva pojma o kojima se danas samo priča. Trener nije dovoljno motivisao igrače, pa su zbog toga izgubili utakmicu. A ja kažem, pa dobro, a ko motiviše tog trenera? Znači, i on živi u neke motivacije. Ko njega motiviše? Igrači. Ako igrači budu ti, ako njega prate, ako izvršavaju to što im on kaže, i ako su spremni da zajedno sarađuju i tako dalje, pa to je... Ja sam nekada sretni, a znam i ove moje kolege, moji ovi vršnjaci, sretni si kad dođeš posle treninga, sretan si, ako je trening uspeo, ako je sve to bilo dobro, ako je bila dobra reakcija, sretni si nego kad dobiješ neku utakmicu. Tako da, eto. Ja se iskreno nadam da kogod nas je gledao je mogao da čuje nešto pametno od vas, pre svega od mene, ne. Da ste motivisali tu sad neke ljude koji treba nešto da rade. Kako kaže onaj čuveni glumac, bio je kod tebe, ja ga mnogo volim. Svi su bili kod mene. Ba, ja, ali ovaj, svi su bili kod mene. Da, da, ali Jovanović. Gagi Jovanović. Gagi Jovanović. Ima jedan skeč što on radi pa kaže, a ja se potrudio. Znači, ja se i dalje trudim. Ja znam da se trudite i znam da ćete da se trudite. Htio sam da vam kažem da bez obzira na sve, vi imate košarka uopšte, svi košarkaši, samim tim i trener. Jako veliku podršku od svih ljudi koji žive u ovoj zemlji, koji žive u inostranstvu, a sa ovih su prostora.
Mislim da ta ljubav između ovog naroda i košarke nikada neće prestati. Ja godinama govorim da mi treba da se potpuno fokusiramo na košarku, vaterpolo, odbojku, te neke sportove u kojima smo zaista... Ne, crvenu zvezdu. Zvezda, ja naravno volim zvezdu, ali iskreno u košarci mnogo volim zvezdu. Šalim se. U košarci nisam uopšte klubski podeljen. Dok ste bili na prvenstvu, ja sam stavio jedan tweet da je za mene najveće dostignuće vaše selektorsko to što partizanovci i zvezdaši zagrljeni ispod naše zastave zajedno slave, zajedno igraju i ponašaju se kao da su rođena braća. Za mene lično je to stvarno najvažnije. Ja uopšte nisam u tom fazonu. A ja imam jedno pitanje za tebe da ne bi otišao, a da te ne pitam. Kažite. Gledao sam sinoć Zvezdu. Dobro. Protiv ovih, kako se zove? Fudbalu. Fudbal. Protiv Leipciga. Da, gledam svaku utakmicu protiv Leipciga. U godinama ste da biste gledali Porniće, znate, to je... Sve gledam. Pohvalno je. Sve gledam. Pitajte da se rasplačem pred vama. Ne, završava se prvo polovreme i publika zviždi svojoj ekipi. Šta ja mislim o tome? Pa ja uopšte ne znam u kom su oni svetu. Da li oni uopšte znaju šta je Leipzig? Leipzig je jedna od najjačih ekipa u Evropi. Jeste, ili u Bundesligi. Ali selektore, mi smo cigani, ali da vam kažem nešto samo o zviždanju. Samo moram da kažem. Navijam da Zvezda dobije. Sinoć, uvek navijam. Ali, čekaj. Budimo realni. Ja nikada nisam zviždao našim igračima. Nikada nisam vređao igrače i prezirem to. Za mene je najodvratnije kada dođe neki naš igrač, igra protiv Zvezde, a bio je u Partizanu, pa ga svi izvređaju, a onda mu svi kliču na balkonu kad dođe s medaljom. Ja imam tu neku teoriju da bi svi naši reprezentativci morali da imaju neki poseban status u našim srcima, nikad ne vređaš nekoga ko će igrati za nacionalni tim. Ali generalno... Dobro, ima slučajeva. Strast je velika, ja mislim Zvezda bila očajna sinoć, to je moje mišljenje. Mislim da nema nikakav plan u igri, ništa. Kad vidimo da nam je gusto, krnemo pet napadača, pa šta bude. Ne znam, ja ne mogu da kažem, nisam fudbalski trener. Za mene, ja mislim da navijač treba da navija i da voli i podržava klub i igrače uvijek i svuda. Nema šta da zviždi, se pravi pametan. Dobro, možda budeš razočaran. Naravno, ali... Ali ajde, podrži. Nikada nisam zviždao našim igračima, ni u reprezentaciji, ni u klubu. Nisam, mislim da treba da ima poštovanje prema... Ivane, pogotovo ako igraš protiv ipak. Naravno, nije bilo realno da mi to nešto uradimo. Teško, moglo teško. Je nešto da nas... Ne, moglo je, teško. Ali teško, jako teško. Ali sad ćemo da vidimo sa Švicarcima, nikad se ne zna. Tako? Dobro. Tu možda imamo neke šanse. Biće mnogo naših navijača tamo. Da je u Bernu. Tako je. A šta treba se desi? Pa ako se ne varam, nama je dovoljno i ne rešimo. Aha. I onda? I onda idemo u ovu ligu Evrope. Ovo je niži rang. Dobro. Gde već možemo da igramo dobro. Malo ravnopravnije nego ovde. Ovde uvek u Ligi šampiona ista tema, da nas mnogo ne ponize dok ne stignemo do Ligi Evrope. A gde igra Partizan? Koju ligu oni igraju? Partizan, ja mislim da sad igra, ne znam što igra, njih slabo prati, moram da kažem. Ali oni su igrali od Ligu Evrope tu, ja mislim, ne, ono treće takmičenje koje se zove Liga konferencije. Dobro. Nema veze. Važno da se igra. Mi u košarci niko ne igra. Da, ja... Košarci samo Partizan i Zvezda. Partizan i Zvezda, da, ali su dobre utakmice. Gledao sam Zvezda, Borac, bila dobra utakmica. Mega igra dobru košarku. I ovo Jabo Ligi su naši timovi. Pa svi naši klubovi igraju dobro. Uzdajmo se u sport, to nam očito jedino dobro ide. Tu jedino možemo budemo sigurni da će biti dobro. Hvala vam za sve, hvala vam za ovu medalju. Hvala vam za ovu s olimpijskih igara. Kad je osvojite, ja vam zakazujem opet razgovor. I to je to. Ali da znate, ja ću navijati za vas svim srcem kao i uvijek. Hvala svima što ste nas gledali. Nadam se da nismo bili mnogo dosadni. Ne, pričamo o ovima što su kod kuće. Vama hvala isto. Hvala svima, želim laku noć. Vidimo se sutra uveče na ovom istom kanalu. Ne zaboravite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Laku noć, prijatno. Hvala svima.